Vučić će naravno iskoristiti svaku priliku da kaže ne možete vi sad tražiti izbore. Ne vidim zašto bi išao na izbore u decembru. Zbog toga on neće ići na decembarski izbor. Taj čovjek neće izaći na izbore, nema šanse. Da vas pitam, pošto je opozicija tražila izbore do kraja godine, da li događaji od ovog vikenda stavljaju izbore? Nema. Nema do decembra. Vučić će naravno iskoristiti svaku priliku da kaže ne možete vi sad tražiti izbore, sad je zemlja ugrožena. Mislite da ćemo mi na izbore u junu? Tako I rekli ste da ćete se izviniti ako se ispostavi Vučić da... raspiše, ja ću se izviniti, onda bila je moja pogrešna procena. Ja sam, na primjer, neko ko je ne opravdavao, ali govorio da je za Vučića racionalno i razumno da ide na vanredne izbore 14. 16. da se kandiduje za predsjednika 17. Ja sad ne mogu da ukačim šta bi bio razlog za njega da ide 6,5 meseci ranije na izbore. Ja ne vidim zašto bi išao na izbore u decembru. Zašto misliš da neće? Da neće biti? U decembru. Pa ne znam zašto bi se to sada radilo. Zašto bi se to sada radilo? Zašto bi on ispunio zahtev opozicije? Nije nijedan zahtev ispunio. Ima i ono da on nikada nije organizovao izbore kad je zima, što se kaže. Dakle, on voli kad gorao zeleni da krene u kampanju i da izlači ljude na biralište, tako da možda i zbog toga on neće ići na decembarski izbor. Ja mislim da neće biti. Ja sam rekao da kad su svi očekivali izbor u septembru, ja sam rekao da nema šanse da ih bude, ja kao znam. Ali zato što je bilo jasno da ne stoje dobro. Sa onom jučerašnjom konferencijom i sa onom zbunjenošću s kojom ja išao, taj čovjek neće izaći na izbore, nema šanse da izađe na izbore, tako nesnađen i nesiguran. U decembru, a do proleća? Pa nisam siguran da može, da tako brzo mogu da se menjaju stvari. Tako da ja ne vidim da će on i u decembru raspisati izbore. 23. Znači, 17. decembra će biti održani izbori. Da, mogu da budu. Mogu da budu 17. decembra. Ići ćemo tada na parlamentarne izbore i beogradske izbore, pretpostavljam. Nikakav problem. Biće zajedno i parlamentarni, i pokrajinski, i beogradski, i u još nekim opštinama. U većini ne, ali i u još nekim opštinama svakako.